Kroz projekat Zajednici zajedno, kompanija NIS je tokom prošle godine uložila 12,5 miliona dinara u 10 škola na teritoriji grada Zrenjanina. Naša želja je da se učenici u školama u Srbiji osjećaju sigurno, kao i da imaju modernu opremu i najbolje uslove za školovanje. Osnovna škola dr. Jovan Cvijić iz Zrenjanina kroz ovaj projekat dobila je modernu IT opremu u vidu 30 računara. Također, škola je opremljena i savremenim sistemom videonadzora, a sa učenicima ove škole o značaju bezbednosti razgovarao je i ministar unutrašnjih poslova Aleksandar Vulin. Na nama je da okruženje u kome provodite vreme učinimo sigurnim, učinimo bezbednim. Da vaši roditelji znaju da kada dođu u ovu školu i na putu do škole, vi ste sigurni. Grad Zrenjanin u programu Zajednici zajedno učestvuje od 2009. godine i od tada je realizovano 156 projekata. Pre nekoliko dana pet subjekata je kroz program Zajednici zajedno za 2021. godinu koja se ticala ekologije, koja se ticala nečega što je sada aktuelna tema u našoj državi, ali u našem gradu, smo napravili projekte koje ćemo realizovati vrlo brzo, verujem, već u prvom kvartalu naredne godine. Posetom Zrenjaninu NIS-ov karavan Zajednici zajedno završio je obilazak škola po Srbiji. Za 83 škole u okviru ovog ciklusa programa izdvojeno je 114,5 miliona dinara za bezbednije okruženje i kvalitetnije obrazovanje.